Ja ti, komšo, jako volim da kuvam. Znam da spremim razne supe, čajeve, jela od mesa, od krompira. To je moj hobi. A ne kaže se džabe da su u svim velikim restoranima po svetu najbolji kuvari baš muškarci. Inače, od svega mogu da ti spremim nešto da pojedeš. Bilo kakvog bilja, mogu jela od mesa, od krompira, a najviše moj komšo. Volim da seckam luka. Ej, to mene prvo opušta. Daje mi na nekoj mirnoći. Drugo, nema ni jedno jelo, a da može da bude bez luka. Treće, mene luk dok seckam nekako otvori, brate mili, probije mi sve ove disajne puteve i kanale, pa se ja prosto mnogo bolje i zdravije osjećam. Sačekaj me samo, molim te.